Rukometna reprezentacija Srbije, koja se ovih dana takmiči na Evropskoj univerzijadi u Hrvatskoj, plasirala se u finale. Ekipa za koju nastupa bivši rukometaš Knjaževca Milan Pavlović, u grupnoj fazi takmičenja savladala je predstavnike Rumunije, Portugala i Austrije, zatim je u četvrtfinalu bila bolja od Švajcarskog univerziteta Bazel, a sinoć u polufinalu srpski rukometaši pobedili su još jednog predstavnika Portugala. Naš sugrađanin Milan Pavlović jedan je od najzapaženijih igrača u srpskom timu. Dao je ogroman doprinos pobedi u četvrtfinalu, postigao je 6 golova i bio drugi strelac ekipe. Finale muškog rukometnog turnira na univerzijadi, u kome je rival rukometašima Srbije ekipa nemačkog univerziteta Keln, na programu je u ponedeljak od 18:30. Za ponedeljak 18. jul zakazana je sednica Skupštine fudbalskog kluba Timočanin. Na dnevnom redu, koji ima ukupno 11 tačaka, pored ostalog su izveštaji o radu i financijskom poslovanju u periodu od sredine februara do kraja juna ove godine. Takođe, očekuje se da članovi Skupštine zvanično donesu odluku o rekonstrukciji, odnosno izboru novih članova Upravnog odbora. Sednica Skupštine održava se u Domu kulture od 18:00, a prema nezvaničnim najavama, odmah po završetku Skupštine, na istom mestu biće održana i sednica Upravnog odbora kluba, na kojoj bi trebalo da bude ozvaničeno ko će sa pozicije trenera predvoditi ekipu u novoj sezoni, a očekuje se da tom prilikom bude definisan i plan rada tokom priprema za novi šampionat. Iako još uvek nije potvrđeno, s obzirom da će prvenstvo Srpske lige početi 13. gotovo da je izvesno da će fudbalski šampionat Zone Istok u sezoni 2016-17. početi 20. avgusta. Knjaževački predstavnici u mlađim kategorijama na tradicionalnom vidovdanskom turniru u malom fudbalu u Svrljigu nastavili su seriju odličnih rezultata. Posebno impresivan je nastup Petlića, koji su do sada odigrali 5 mečeva i ostvarili isto toliko pobeda. U subotu su mladi Knjaževčani imali dupli program. Najpre su rezultatom 6:0 pobedili vršnjaki iz ekipe Dominatori, da bi nešto kasnije gotovo podjednako ubedljivo sa 6:1 savladali ekipu Acamenta. Odlični su za sada i kadeti Knjaževca. Doduše, u posljednjoj utakmici u grupi sinoć su izgubili minimalno 1:0 od Put inženjeringa, ali su, zahvaljujući prethodno ostvarenim trijumfima, već obezbedili nastup u polufinalu. Obuka prve grupe polaznika škole plivanja završena je prošlog petka na bazenu Banjica. Tom prilikom razgovarali smo sa Jankom Ranđelovićem, jednim od instruktora. Deca se trenutno zagrevaju, oni će danas da prikažu ono što su naučili, ono što su vežbali prethodnih 9 dana i sad će to, evo, došli su i roditelji da bodre, da vide šta smo mi tu uradili za 10 dana. Prvo startuju plivači, posle njih poluplivači i na kraju najmlađi neplivači. Tako da, evo, zabeležit ćete i to. Da rezimiramo rad sa prvom grupom, kako je bilo, kakva su bila deca, urađeno sve što treba, kakvi su bili instruktori ili bilo kakvi problem u radu? A prethodnih 9 dana bilo je super, druženje na bazenu, sve išlo po planu, deca su bila zaista dobra, vesela, slušali su instruktore i ja se nadam da iz svega toga su naučili, ono, izvukli smo najviše iz njih u ovom momentu. Naravno, 10 dana nekad bude i malo, za neki veliki napredak, tako da uvek mi savetujemo da roditelji koji su u mogućnosti i dalje daju decu kako bi ona što više napredovala. Samo da se podsjetimo, sva ova deca, ima ih oko 80 u ovoj prvoj grupi, 85 precizno, bila su na početku podeljena praktično u tri grupe. Oni koji zaista ne znaju da plivaju, neki da ih nazovemo poluplivači, i ona deca koja su u stvari usavršavala veštinu. Kako je protekao rad sa svakom od tih grupe, ste zadovoljni? Pa da, zadovoljni smo. Evo, što se tiče plivača, ima tu dece koje već duže vremena pohađaju školu plivanja i oni zaista sada usavršavaju tehniku. Plivači, oni uče tehniku, osnovne zavesle rukama, nogama, disanje, kako bi kasnije mogli da možda se orijentišu na plivanje. I što se tiče, naravno, ne plivača,
tu je malo kompleksni rad, tu je upoznavanje sa vodom, neke te deca su se plašili, neki ne, ali te neke osnovne stvari kako potopiti lice, zagnjuriti se, održavati se na vodi, pa naravno i proplivati nekim svojim stilom. Po prvi put ove godine školu plivanja organizovalo je i realizovalo javno preduzeće Sportsko-turistički resursi. Upravo prisustvujemo završnom polaganju prve grupe, dece plivača i neplivača koji će nakon, nadam se, uspešno završenog polaganja dobiti svoje diplome i steći status plivača. Mi smo kao javno preduzeće prezadovoljni kako teče sama škola plivanja. Prva vlada ogromno interesovanje, prva grupa je popunjena, druga grupa je puna, ostalo je par mesta u trećoj grupi, imamo i četvrtu grupu. Nama je drago da toliki odziv knjaževačke dece je vezano za našu školu. Bilo je malo i skepse po pitanju da li će naše javno preduzeće moći da iznese taj posao. Verujem da smo kroz sve ove pozitivne utiske demantovali sve one koji su sumnjali u nas. Škola plivanja teče u najboljem redu, deca su prezadovoljna, roditelji su prezadovoljni, tako da verujem da stvaramo obrazac koji ćemo slediti u narednim godinama. Početak obuke druge grupe polaznika škole plivanja planiran za ponedeljak, odložen je za utorak 19. jul zbog nepovoljnih vremenskih prilika. O ogromnom interesovanju najbolje govori podatak da će druga grupa biti još brojnija od prethodne, imaće oko 90 polaznika. Ukoliko vremenski uslovi dozvole, mališani će učiti ili usavršavati veštinu plivanja od 19. do 30. jula. Izvesno je da će tokom avgusta na bazenu biti organizovan obuka treće i četvrte grupe polaznika škole plivanja. Letnja liga u sportskom ribolovu organizacije sportskih ribolovaca Beli Timok prošle godine imala je svoju premijeru, a ove godine organizuje se po drugi put. Takmičenje u okviru prvog kola održano je u nedelju 17. jula na pisti u Debelici. Učestvovala su devetorica takmičara podeljena u dva sektora. U prvom je najuspešniji bio Nikola Živić sa 1513 grama, dok je u drugom sektoru najbolji rezultat ostvario Nenad Jovanović sa 1185 grama. Lovio se uglavnom skobalj, sitan klen i buborak. Planirano je da liga ima četiri takmičarska kola. Naredne nedelje 24. jula ekipa knjaževačkih sportskih ribolovaca učestvovaće na kupu Toplice. Ukoliko u međuvremenu ne bude zakazano neko drugo takmičenje, u organizaciji sportskih ribolovaca Beli Timok planiraju da drugo kolo letnje lige organizuju na istom mestu u Debelici i to za dve nedelje 31. jula.